prijatelji, dobar dan. Pošao sam jutros od kuće i sreti me čovjek i kaže mi, gde si pošao, Šole? Reku, idem na miting protiv NATO-a. Kaže, bit će vas malo tamo, nemoj ići. Ne, reku, kogod nas bude, bit će nas 1, 2, 3, 5. Jer 5 miliona je protiv ulaska u NATO. Dva dana sam bio na Kosovu i Metohiji. Dva dana sam bio i emotivno sam istražen. Ali ponosan na te ljude dole. I usput sretem vojnike obučeni kao što su obučeni vojnici gospodina Šutanovca. Ista uniforma. I ja se obradujem. Hvala Bogu, evo srpske vojske na Kosovu. I priđem ja trojici vojnika i kažem, jeste vi srpska vojska? No, kaže, mi smo NATO, a ja njim odgovorim, gospodo, idite kući.